Stalno kukamo kako nam mladi pobegoše iz zemlje, kako ne dobijaju priliku da se ovde izraze, kako su vezani, kako su im sputane ruke, kako ih država ne podržava. Pa evo vam prilike. Imaš zid, imaš farbu, izvoli, pokaži se. I šta urade mladi? Što bi rekao parijski Figaro, naprave sranje. Ovo su murali koje su naslikale učenice Kruševačke gimnazije, snimljeni početkom septembra, neposredno po završetku. Pre nekoliko dana oni izgledaju sasvim drugačije. Mi popravljamo murale koje su deca radile u okviru projekta Čitanjem protiv nasilja iz razloga što mišljenje svih u školi, prvo pedagoško-psihološke službe, aktiva, stručnog aktiva, nastavnika umetnosti, pa i zaposlenih u školi i učenika je to da je malo taman i težak mural. Ala su ih popravili, svaka im čast. Pa dobro, deco, brate, ako vam se kaže nacrtaj Crnjanskog, ne znači da sve mora da se zacrni majko mu. Pa hajde malo kulture, hajde malo ove noći pomešaj crnu i zlatnu. Po ovom zidu slikaj kao po platnu. Crtate tu neke svemire, neka sazvežđa, prenosite motive iz dela na zid, osmišljavate, kreirate, koga to zanima? Deco, pomeri se. Mile, Mile, daj Deronu četku i valjak i ovo sve lepo da se okreći. I ležišta da se istorpijaju. I da se udare gvozde na ojačanja. Da ne bi nekom vrat skrvao. Nikada nam niko nije rekao da smatra da su ti murali tamni ili depresivni. I ono što direktorka govori da se na muralima nalazi 2/3 crnog, to zaista nije istina. Postoji samo jedan mural koji zaista ima crnu pozadinu. Sledeći mural do nje je beo. Znači, to je kontrast. Pa šta ako je postao samo jedan crni mural? Ne znači da i ostali nisu mogli zbog njega da promene boju. Sa murali vam je isto kao i sa pranjem veša. Ubaciš jedan crni mural među bele ili šarene, on pusti boju i svi potamne. Ili još gore po sive, pa Kruševačka gimnazija izgleda posle kao sivi dom. Mural crni je već tu, samo još fali mural šojka. Uostalom, stručna služba je sigurno imala jake argumente za ovu popravku murala. Ceo problem je nastao kada je projekat već bio završen. Profesor likovnog Nebojša Milčev dobio je puno poverenje direktorke, rekavši da nije prikladno ostaviti veći deo gimnazijskog zida u crnoj boji. Primedbe su bile prvo od kad sam sa stručnom službom, to oni su preko puta ovde i su rekli šta je ono crno tamo, ne možemo da gledamo više. Niko nije uništio to što su deca slikala, nego jednostavno hoćemo tu pozadinu da promenimo da bi se stvorila drugačija atmosfera i drugačiji utisak kada neko prvi put dođe tu i pogleda. Stručna služba je dakle vrlo stručno i argumentovano obrazložila da to crno ne može se gleda više, popravljaj to bre. Šta je to? I ovo je odlična škola života za te gimnazijalce, da shvate da će u Srbiji uspeti samo ako murale crtaju ne kako oni hoće, nego onako kako se onima gore dopada. Onima gore, mislim, iz stručne službe. Pa daj malo boja, daj da malo zablista, da se pokaže da se ima. Kad neko uđe da tu pršti, stavi neku triumfalnu kapiju, stavi neke fontane, turi neke lavirinte, zvezdica, čuda svetska, stavi neke tunele, ali ne unutra tunele mrak da bude, nego spolja tunele, u našim bojama tunele. E sad ti gimnazijalac vidi, ako hoćeš, hoćeš, ako nećeš, što bi se reklo, završi mural i pali.